Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini. Dobrodošli ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli na Bokin kanal i u Bokinu kuhinjicu. Danas idemo sa pripremom jednog, pa hajde da kažemo, laganog i brzog ručka, a boga mi i zdravog, u pitanju će biti gulaš od teleće džigerice. Svi znamo koliko je džiga zdrava, da li je to u pitanju svinjska, pileća ili teleća. Ja uglavnom volim da koristim teleću džigericu. Za one koji su anemični, manjak gvožđa imaju, ovo je zaista jedan fantastičan obrok i zdrav. Ali je ono što ću ja danas uraditi, da ću napraviti sa prazilukom. Obično se ovaj gulaš pravi sa običnim crnim lukom, ali ja volim ukus praziluka, tako da ću ga i danas koristiti. Još ukoliko imate mladi luk, u tom još lepši ukus. Naravno, vidite da ja ovdje imam jedno parče cijelo teleće džigerice, znači to otprilike meri 1 kg, naravno možete koristiti po potrebi. Biće nam potreban luk i vidjet ćete u ostatku videa, bit će nam potrebno malo suvog peršuna, malo suvog začina, soli, bibera, naravno standardno što ide. Ali da bi vam ja to pokazala, idemo da to spremimo i da budemo i danas vredni. Praziluk je potrebno isickati, možete krupnije, a možete i ovako sitno isickati. Ja uvijek ostavljam ovako na malo krupnije. Potom ćemo isickani praziluk staviti na malo ulja ili masti, možete maslinovo ulje, i potom luk dobro ispržiti. Dok se luk dinsta, za to vrijeme ćemo džigericu iseći, možete iseći na ovako krupnije parčad, a možete još sitnije u zavisnosti uz kakav priloga služite. A obično se služi uz pire krompir ili barenu rižu. Ja ću napraviti ovako malo veće kockice. Potom kada se luk bude izdinstao, dodajemo i džigericu. I kada se praziluk izdinsta ovako do pola, ja ću dodati jedan čen ovako većeg belog luka. Ukoliko su manji, možete dodati i 2-3. Sitno iseckati i dodati još malo da se zajedno prodinsta sa prazilukom. I sada kada se luk izdinstao, dodajemo džigericu iseckanu na kockice. To ćemo sada da dinstamo. Dobro ćemo izmiješati sa lukom i ovo pečemo malo na srednjoj temperaturi. I vidjet ćete kako džigerica već sama po sebi pušta dovoljnu količinu tečnosti i sam saf će dobiti onu brownkastu boju, neku gustinu. Po potrebi dodavat ćemo po vrlo malo vode, ne treba da ima nešto previše tečnosti, a potom ćemo dodati i začin. Dodat ću jedan list lovora i dodat ću crvenu baboru da bi malo onako dobilo lepši ukus, a i miris. Ja uvijek volim da dodam crvenu baboru u hranu. Dodat ću malo mlevenog bibera, možete koristiti ljut ili neljut, u zavisnosti kako volite. Po biberićemo. Dodat ću malo mlevenog sušenog pješuna, možete koristiti i svež. I dodat ću vrlo malo suvog začina,
ali ću ipak na samom kraju, pošto ćemo dodavati pomalo vode, probati. Ukoliko guleš nije slan, uvek na samom kraju posoliti. E sad, kada se džigerica ovako zapekla, da već vidite da nema dovoljno tečnosti, dodat ćemo samo malo. Možete koristiti suhu bistru, možete običnu vodu. Kao što rekao, dodajemo pomalo i na samom kraju gulaš mora imati dovoljno tečnosti, ali ne previše. Ovo ćemo sada poklopiti i ostaviti pa jedno 20 minuta, jer džigerici nije potrebno nešto puno vremena za dinstanje kao ni za pečenje, ona se veoma brzo spremi. Vidjet ćete kada je postaje već mekana, znači da je gotova. I posle 10 minuta dinstanja dodat ću jednu ovakvu kašikicu malu slatke crvene paprike. Evo možda još markice. I ostaviti još da se sve to zajedno prokrška. I evo, prošlo je pola sata od kako ja već kuvam gulaš. Možete vidjeti kako je tečnost i upila, ali je i ima. Ali evo, pokazat ću vam koliko, znači koliko samo da prekrije džigericu, kako bi mogli naravno da imamo i safta. Ono što ja nikada ne radim kod ovog gulaša je da ne stavim brašno, znači nema zaprške, s obzirom da imamo dosta luka, a i džigerica otpusti sama po sebi onu svoju gustinu. Ali ukoliko želite gušće, svakako možete razmutiti jednu kašiku brašna, malo vode i preliti preko i ostaviti još malo da se prokrčka. Uz ovo možete sad poslužiti pirinač ili možete poslužiti pire krompir. Uglavnom, ovo je fantastično. I evo, drage moje domaćice i domaćini, ručak očas posla. Pogledajte kako je ovo fantastično. Ja sam inače poslužila sa rižom i malo ovdje imam mlade salatice. Ono što ja volim kod ovog gulaša je zaista što je džigerica mekana, a toliko ukusna, s obzirom da se ovdje radi je o belom luku i praziluku, što više belog luka, bar ja tako volim, daje gulašu onaj lepši, jači ukus. Naravno, možete poslužiti uz rezance, možete uz pirinač, možete uz pire krompir, onako kako želite, ali zaista ovo je jedan veoma brz, a prelep ručak. Mislim, bar prelep za one koji su ljubitelji džigerice. Eto, nadam se da će vam se ovaj današnji recept svidjeti. Ukoliko vam se svidi, ostavite mi obavezno koji lajkić, komentarić, prijavite se na kanal, besplatno je, a dobijet ćete obaveštenje o svakom narednom receptiću koji izađe. A do tog nekog sljedećeg recepta, želim vam prijatno! A ukoliko vam se video dopao, ne zaboravite da ostavite like, dole komentar i naravno, ukoliko ste prvi put na kanalu, obavezno se prijavite, prijava je potpuno besplatna, a dobijet ćete svaki put obaveštenje o svakom narednom videu koji izađe. A do tog nekog sljedećeg videa.